važan projekat za sam grad, iz prostog razloga što mi smatramo da izgradnjem regionalne deponije smo stvorili prvi preduslov ka tom boljem komunalnom otpadu. Znači, ovo je nastavak ili nadgradnja samog procesa, znači ideja je da sav onaj zeleni biorazgradivi otpad i otpad iz mulja, iz postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda koji će uskoro biti izgrađen, bude adekvatno tretiran i da ovaj, na taj način dvostruku korist, da dobijemo jedno jedan kvalitetan kompost koji ima svoju upotrebnu vrednost, a da sa druge strane sav taj zeleni otpad ne završi na samoj deponiji. Mi ćemo danas čuti od projektanata kako je ide rešenje, odnosno kako je urađen projekat. Naravno, ukoliko ima određenih sugestija, mi ćemo u dogovoru sa njima te sugestije ugraditi ukoliko su opravdane i nadamo se da ćemo imati kvalitetan projekat za kojima ćemo na koji pokušati da obezbedimo sredstva da ovaj kompostanu izgradimo. Znači, od projektanata ćete imati prilike, svi mi ćemo imati prilike da čujemo o kakvom se sistemu radi, obzirom da ovaj, smo u Srbiji pioniri u ovom poslu i da ovaj, će ovo biti jedna od najmodernijih kompostana na našoj zemlji.